Miljana i bebice su raskinuli i to je šokiralo apsolutno sve. Pogotovo nakon što je on odjednom promenio priču i nije imao baš da kaže lepe stvari za porodicu Kulić kod kojih je živeo. Ali ono što je još više iznenadilo sve je to što je bebica ubrzo našla i novu devojku, bar kako pišu domaći mediji. On je navodno sa bivšom zadrugarkom Slađom Lazić. Bebica i Slađa su odlučili da se fotkaju za Instagram, gde mu na jednoj slici ona sjedi u krilu, a na drugoj voze kvad. Blizak izvor za Blic je rekao da je bebica odlepio za Slađom i da se svaki dan viđaju, da je on šalje poruke, a ona mu šalje neke klipove na telefon. Priča dobro obavešten izvor, a njih dvoje su, kako taj izvor kaže, i zaljubljeni. Bebica u društvu govori da se nikad bolje u životu nije osjećao od kako je napustio Miljanu i da ga je Slađa potpuno preporodila. Mediji su kontaktirali Slađu i pitali o čemu se radi, da li to istina. Ona je zagonetno poručila: "Obećala sam da neću ništa reći za javnost, morate da me razumete." Poručila je Slađa i nasmela se, što je aludiralo na to da su njih dvoje zaista u vezi. Bebica je gostovao sinoć u emisiji Narod pita, gde je opleo po porodici Kulić. Tu su pale ozbiljne optužbe. A vi mi pišite u komentarima šta mislite, kako će Miljana reagovati na ovo, da li je bebica sve uradio zbog realitija, da li će on ući u zadrugu, da li će Miljana ući. Pišite mi vaše mišljenje u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeite se na Trending News.